Predsednik opštine Šid Zoran Semenović organizovao je prijem i podelu novogodišnjih paketića za decu iz društva za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama opštine Šid, a udruženje koje već dugi niz okuplja ovu decu uspešno predvodi Dušanka Pestelak. Ove godine smo imali izuzetnu čast da dođemo i da budemo mi ti koji ćemo okititi jelku i poželeti sve najbolje u sledećoj godini. Naše udruženje redovno radi, okuplja svu onu decu koja žele i koja mogu da dođu. Oni koji ne mogu da dođu, s njima komuniciramo na jedan specifičan način, da li fotografijama, da li online. U toku ove godine puno smo radili bez obzira na probleme koje je snašla cela planeta, a to je korona. Radili smo smanjeno, ali smo bili izuzetno vredni, pa evo ovom prilikom ste verovatno videli da smo došli po poklone, ujedno smo i mi doneli poklone koje smo sami pravili za sve one koji su se evo danas ovde sa nama družili i naravno i one koji su bili sprečeni. Predsednik Semenović iskazao je svoje zadovoljstvo što je mogao da ugosti decu iz društva i najavio dalju brigu i aktivnosti u lokalnoj samoupravi. Ja se zahvaljujem gospođi Duši koja svojim bezrezernim humanim radom doprinosi da deca koja jesu ometena u razvoju se osjećaju kao i sva druga deca. Cilj nam je u opštini Šid da im pomognemo i da im pomažemo u kontinuitetu. Ovo je jedan mali poklon i dar koji smo danas darivali našoj deci. Je samo početak onoga što planiramo, što smo se sa gospođim Dušanković dogovorili da unapredimo toj rad, da unapredimo to delovanje. I da se naša deca, sva naša deca potpuno identično osjećaju da u svakom trenutku imaju na dohvat sve ono što im treba, to je obrazovanje, nega, socijalna zaštita i želim svu sreću životu i zdravlju. Prigodan program pripremio je sa svojim glumcima režiser Cvetin Aničić u sali opštine Šid gde je i obavljena podela paketića.